jednom lika na pijaci trguje čovjek, prodaje da bi zarađivao za režije, za bolji život, jel? Mala se ne želi na penziju, kao da ima solidnu penziju, da mu je sin poklonio vozilo, što je za sve pohvale za sina, no lik ima, što se kaže, robe na prodaju, na izvoz duplim priklicama, od polovnih televizora, alata, garderobe, tu su i boljeri, slavine, pošto je navodno bio vodoinstalater, samo ne znam koliko sad, ubacio tu i tehniku, i televizore, i tranzistore, i šta sve nije, zvučnike. Dakle, on je i doktor za to. Pričali smo. Vidim da je čovjek komunikativan, da je obrazovan, pošto je radio tavnu u jednoj državnoj firmi koja je na dobrom glasu. I kaže mi da je tad zarađio platu mjesečnu 2.500-3.000 eura, odnosno maraka. Dakle, bilo je, kaže, para na izvoz. Često na more, na izlete, na zimovanje. Bio je kupio tad i novu zastavu 101, prikolicu, kampinu, elan, skijašku opremu, često je putovao na more i kaže da su vremena bila zlatna. Zlatna doba. Onda sam pogledao onako malo dublje u tehniku. Sam vidio da ima dosta starih muzičkih instrumenta, tranzistora, stari radija, lampaža, LR Niš, koja je bila na glasu. I onda jedna oglasna tabla, 50 puta 40, i piše: prodajem domaću šljivovicu, 100% kvalitet, 0,5, znači čašica, perezinara. Ja ga pitam iz šale, koliko je 0,3? Pa kaže, onda je 3 spenera, znači smanjive. Ali kaže, šljivka je domaća, prava, nema šećera, za cirkulaciju, za protok, za seks, za radove, za srce, mama. I onda ide redosled. Drugo, šišanje 80 dinara, brijanje 80 dinara. Ja mu kažem, dragi moj prijatelju, pa ti trguješ i poprodaš, i berber si, i šišaš, i briješ. Čak prodaje i vozilo od sina, malo mu je, oče karavani ili nešto već. Dobro je što neće Cadillac i dvorac. A čovjek naučio da lepo živi. I što bi ja rekao, ima se, može se. Pa neka je živi zdrav. Šta više reći. Dakle, ljudi trguju, rade da bi preživjeli, da bi imali bolju financiju za kupovinu lekova, za ishranu. Dosta ima osoba koje prodavaju svoju garderobu, svoje slike, svoje goblene, svoje uspomene, svoje ploče, longplayke, singlice, značke. To se nekad skupljalo, to je nekad bio hobi, jel? Markice i tako dalje. Dakle, sve se rasprodaje i prodaje da bi se preživjelo. No, ali ima dosta starijih dama, starih osoba, recimo, koji nude u prodaju, da li pumpicu za astmu, da li vitamine, lekove ili druge lekove, pošto moraju da kupe druge lekove,
drugi lekovi su skupi, plaćaju se, nisu na recept. Tako da se ljudi snalaze. Pa ljudi moji, kada sam kupio lekova, pa nijedan diler, trgovac, psiho, lekova neće lekove iznositi javno na pijace, u kamarama i nuditi. Zna se da je tu prolazna masa ljudi i da to nije mesto za dilovanje. Znamo si da dileri imaju svoje nagubice, svoja lokalna mesta i da oni to prodaju i neki ne bivaju nikad ni hapšeni. Tako da ti ljudi jadni koji nude u prodaju svoje recimo pumpice za astmu ili kapi za oči, štake za invalide ili neke lekove, to su obični ljudi koji trguju da bi imali za ishranu i za kupovinu boljih lekova, lekovi koji ste mogli kupiti na recepte. No, ovim putem ja bih vam se zahvalio i Novom Linku. Postovi svaki dan, svako večer izlaze novi i novi. Moj veliki prijatelj i bloger, montažer, gospodin Pavle Zorić je uporan, veliki radnik za sve što se dešava kada su pitanji i u pitanju moji postovi. I on je vrlo značajna ličnost u mojim radima. Ja po koji put kažem da nema njega, hvala ne, ni mene. Dakle, zapratite kanal Vulkan In, gospodina Pavleta Zorića, Milana Nikolića, mene, moju malenkost, jel? I naravno, kontaktirajmo, družimo se, veselimo se, radujemo se. Stiglo nam je novo leto, ubrzo će i kupanje. Bićemo i zdravi, i slađi, i lepši, i medeni. Mnogi će na more, mnogi će u našu zemlju. Divna jezera, divne šume, divne planine, divan vazduh. Dakle, napredujemo svaki dan i svaki dan smo sve jači i jači, što i je red. Hvala vam što ste zapratili ovaj link. Pratite mene, Vulkan In, svako već izlazimo i novi post. Idemo napred, idemo!